Sakupljanje namirnica, trajne ili konzervirane hrane, kuće hemije i sredstava za ličnu higijenu održano je na stadionu uz pomoć i podršku Fudbalskog kluba Vojvodina. Organizator akcije je humanitarno udruženje Obrok za porodicu 3M, koje kontinuirano pomaže porodicama već nekoliko godina. Zajedno sa Fudbalskim klubom Vojvodina smo organizovali ovu akciju prikupljanja namirnica, gde bilo ko, jela, najviše članovi mogu da učestvuju i da donesu namirnice. To samo zamislite da je vaša porodica u nekom problemu i šta biste im dali kao obrok, ili da ako imate malu bebu i tako što. Znači, zamislite sebe prosto u toj situaciji i tako nešto im možete doneti i donirati ovde. Fudbalski klub Vojvodina više puta pokazao da je tu za sugrađane, kao i da je humanitarni duh u ovom klubu ne jenjava. Kako kaže Dušan Subotin, direktor marketinga, drage volje su se odazvali i na ovu akciju planiraju i u budućnosti da ih ponavljaju. Izuzetno je važno, mislimo da sportisti treba da služe kao primjer i model ponašanja i ostalim našim sugrađanima, tako da s tim u vezi Fudbalski klub Vojvodina se uvek trudi da pokaže društvenu odgovornost i da pomaže svim humanitarnim akcijama kojima možemo. Dečaci su sada na treningu, da li su oni doprineli danas ovoj akciji? Između ostalih i oni, da. Oni su doprineli zaposleni, a eto, tek je počela prikupljanje sredstava, tako da očekujemo da će kraja dana biti još više toga svega. Iz organizacije naglašavaju da znaju da su teška vremena, kao i da je hrana skuplja nego ikad, ali i da je pomoć svih nas preko potrebna. Oni dodaju i da ko nije bio u mogućnosti danas da donese namirnice, može da uplati novac na žiro račun koji vidite na ekranu.